stavio, povezao se na kućni O, internet. tako ti ona je steko, majko mila, nisam mogla ništa ni da te čujem ni da te vidim. Ali se vidlo da je onaj profil, je li tako? Ne, moram nešto da ti pokažem kad se već zoveš Mirza. Šta? Uradila sam jednu tatovažu. Da vidim. Gledaj slovo. Čekaj. Koje ti je to slovo? Ma, jel? Ma, Mirza. A ne laži, bogati, to imaš nekog momka tamo. Pa dejako, kad se zoveš Mirza, ima tu i... Oho, ajde. Jel Nek si dobra? mi živa iz... Ma ne može biti bolje. Nek si mi živa i zdravo, pa još jednom Da. radila, jel? Pa ja. Šta ima, kako ste mi? Daj da vidim još jedno, molim te. Jest, Allah, mimo, jez Boga. Al slabo mažeš, Belma. E, dobro, se moram da donesem kremu, sad ću doći. Moraš mazat slabo, ma vidim ja da ti je crveno. E, Lejla, ti mi trebaš, sinti, poznata tiktokerce. Bio sam, brate, u stanici, a ja, provjerio dokumente i dobio kaznu. Zaprate mog brata Bagija. Beksko luči, brate. Ajmo ljudi, rješava nas. Joj, samo namaš fino. Bagi, brate. Zaprate mog brata Bagija. Evo ga i Keće. Kećo, kad ti budeš tio meč, brate moj, igramo. Ja i ti napravi reklamu, ja se uključujem. Nemamo, ne mogu da vjerujem. El profesore, zove me Aljo, ma nek me zove, čekam ja, Aljo je tu, ima red, evo Belma, ima sestra moja Sinti, to je ko moje dijete, ima Belma, Ajmo, da ima, nisam kako ćemo proći s se. Belmu. Šta je ovo? 116, niko ne tapka, 9 ih tapkalo. Gledaj, mašala, kod mene 674. Ima i 600 Mašo. što me vole, 74 što me ne vole. Jusuf, hvala, Jusuf, je tako je, Ou, evo, brata, tapkajte, ajde, SS tapkajmo. Mercedes. Tapkamo, ljudi. Ljudi, vama je sve haram ovde izgleda. Haram vam je gledat nas sad na TikToku. Haram je gledat televiziju, znači... Ako ti se ne sviđa, izađi i gotovo. Šta? E, igramo sad u izazov Belma. Ko izgubi, piše giftara na čelo. Može. Evo, pripremila sam olovku. E, hajde. Mada ja ću izgubiti. Ne zna se. Luna. Ne zna se. A jeste me vidjeli kad sam se upalio s onog velikog, jeste, jel' Jel, Kabas, hvala Belma? kabas. Ajmo, sam? Odmah si vidla da sam se upalio s onoga velikog profila. Pa izašlo mi odmah tamo, piše da si live, ajde reko da te pozovem, vidim da nisi ni igrao. Pa ja. El profesore, upal se i ti, molim te. Upal se i ti. Tapkajte, ruždo, gdje si ruždo? Jel to ušao ruždo, alat? Ruždo! E, meni je danas bio novi, Pjevala sam mu niko ne neki zna dan. za njega. Neki dan sam mu pjevala, na mome putu cvale su ružde. Jel? O, riješi nas mir da gotovo je. Pa ja... Pripremim već koga da pišem. SS Pa ja mislim Mercedes. da je SS Mercedes. Ljudi, šta će biti s policijom? Ljudi me priveli, pa ko da sam prvi put privedi. Ja imam 9,5 Šta je to godina bilo, bolam, vidim na zatvora. neke videe tamo, majko mila.
Neka, bit će to dobro sve. Boga mi je ses Mercedes. Može Riksone, brate, može, brate. Evo ga, SS Mercedes. E, bravo, bravo, Belma, bravo. Evo i ovdje M. Mercedes. SS Mercedes, dole M. Boga mi ti sve ide. Sve mi na M. Moje životne mačka, moja krokodilija, majka ovdje nema. Moje život švicarska. Ajmo, tapkajte, šta samo gledate, tapkajte. Nemojte samo slušati ovdje šta se priča. Kečo, more, brate, anonimni, fala, fala ovim ljudima što tapkaju. Ali znaš, šta je bitnije tapkati, da popunite ono sve meni gore, znaš, ko me voli. E, ove sedmice se ja borim na listu. Evo, danas sam bio 15. Sad sam 6. Znači, ove sedmice sam ja, ko Bog, da išla prvi na listi. E, brat mi gleda live ispod vrata, mi pruži telefon dole i čujem tvoj glas. Čujem duplo mir da mi se čuje. Pa duplo, duplo. A sad će, el profesore, upal se i ti, brate. O, SS Mercedes, hvala. Svi sad mirzini se upalite, svi mirzini. Gdje si, Black Soul? Svi mirzini se upalite. El profesore, i ti se, brate, upalite. Petri luže, čekaj, Jusufe, sad Jusufe, rokajte, Petri luže. Svi se mirzini upalite večera, sa svi profila se upalite, da ne znaju s koje više strane ima mirzini. Black Soul, baraba. Bebe, kavaš, hvala, ispunili smo speed. Ajmo sad, da Mirza piše giftera na čelu. Može. Da vidimo koga će Mirza pisat. Ili koga će Belma. Pa ja mislim da ću ja. Anonimni. Montana, moj brat. Tu. Sve je tu kompletno. Neis, brate moj. Evo ga, Neis je stigo. Anonimni. Vucov, Bosnije, Kavaz, Vasilije, hvala. Black Soul, hvala. Bagi, dva, bagi, majke mi moje, hvala. El profesore, pali se, bolan. Ajmo, ljudi, ajmo. Neis, Montana. SS Mercedes. Daca. Tapkamo, tapkamo. Selam svima, kome ne stignem. Selam svima. Majke mi moje, hvala, hvala, Amel. Tak, tika, taka, tika, tak. Čičiza, hvala. Zapratite ove ljude sve. SS Mercedes. Zapratite gore sve gore ljudi. Nis. Anonimni. Braco. Montana 77. Bagi Elpez. Bagi Elpe, što se ne pališ, brate? Ajmo tapkamo, ljudi, tapkamo, tapkamo. Anonimni. Barbara, hvala Barbara. Jusuf, hvala Jusufe. Vasilije, hvala Vasilije. Ibru, Volkodov, Jesse, brate, Ibru. Majke mi moje, hvala. Više sreće drugi put. Nisam gledao emisiju na Netflixu, ne znam kakav je to. Makorov, ne znam kakva je to emisija. Au, ne smijem ja u dobu. Prepćete, aljo. Selam za Nasera.
Mirza, pokaži majicu. Obično. Sandra! Afrika! Well done, hvala, well done. Napratite, bracu. Ništa, opet nas je riješio. Koga pišem sad? Opet je se s Mercedes. Salam, brate. Neis. Jel pišem samo 2x ili moram pisat ponovo ime? Ne, boga mi ti nije sad. Sad ti je Neis. Aaaa. Neis, N-E-I-S. Mrtiv kato, spomni si bezbroj puta dobio po noć. Ovo mi kao beba se i pada s neba, uvek nešto za teba. Evo ga, brat, Neis. Evo Neis. Ko si meni, ko si, il džavo nek te nosi. Dijete, šta se švrljaš? A šta radi? Evo, tjeraju dijete? Novi mirđini ovamo. Nećemo i da tapkaju. A šta radi, cura? Šta radi? Šta radi? Šta radi? Pa i ja se šaram. Šta radi, loše dijete? Majke mi moje, hvala. Bolje nego ovdje da se sa hljebom igram i da hljeb mažem na lice, ona jaja, da razvijam od glavu i tako. Normalno. Nego ti izbriši to za nove, Belma. Justi maramce. Opet briši. Ajde. Treće, nemam šminku sad. E, ali imaju one vlažne maramice, gdje su? Ej, oće moj brat da te pozdravi. Pozdrav. Ajde. Če si, Paša? Šta ima? Slušaš li? Ne slušam. Moraš slušat, da ne bio u zatvoru, koji ja. Ali uvijek brani svoju porodicu. Reki ću, hvala, brate. Kako sam prošao policiji? Pa kako ću proći, ljudi, koji uvijek? Policija ko policija. Nije mi ni prvi, ni zadnji put. Je li bila kazna kako nije? Jaka kazna, jest. Bilo mi je žao, baš sam gledala i bilo mi je žao nakon što je bilo. Nisam ja bila tu na live-u, posle sam vidjela video. Kazna 100 maraka, kazna. Ajmo tapkamo. El profesore, zapratite profil, ja sam na slici. El profesor. Pozdrava Ida, čao Ida. Pozdrav za Samira. Belma, mogu ti ja reći ime koje ću unaprijed napisat već? Ajde. S-E-J-I-D. Znači već da pišem. Ma ja. Eto ga. Eto se ide, ne mora, ne treba dalje ništa. Idemo, ko nije zapratio Belmu, nek zaprati Jesi, Belmu Dino. Ne piši. Rekuše mi da ne pišem. Nema veze, hajde, ako ne bude Sejd, izbrisat ću. Pa ću napisat novi ili će Mirza napisat?
Može, o, ja ću igrat s tobom dok ne napišem, jel pošteno? Eto. To je jedno, vala. Ali znaš šta ću rad? Pokrijem, pokrijem samo kosom. Znaš, da i ne skiraš, pokrijem ovako kosom, znaš. Ma ja tako im pokri, znaš. Ma ja. Montana. Dino, dobar sam, sestro moja lijepa. Kako si mi, Dino? Hajde, tapkajte, tapkajte. SS Mercedes! To, brate. Ništa, pišem ja SS Mercedes, ne Said Haman. Ma nema to veze. Pa šta znači, ostavit ću ovaj, jel? Ma nema veze, ne možeš se šarat sva.